A usled pandemije i prekida privrednih aktivnosti, 30 zaposlenih kragujevačkog preduzeća za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom Grafopromet su ostali bez zarade. Za njih se nisu našle te 3 minimalne zarade za zaposlene. Privatnim preduzećima od države 3 minimalca. Državnom preduzeću gde većinski rade osobe sa invaliditetom i posebnim potrebama 0. Država je odlučila da pomogne samo preduzećima u privatnom vlasništvu, a ne i tih 16 preduzeća koje su u državnom vlasništvu i time su oni ostali bez zarada i sa nekom perspektivom da duže vreme će imati problem. Mi mislimo da je to nedopustivo, da država ne sme da deli ljude na one koji rade u državnom i privatnom, da mora da bude jednaka za sve i rešili smo da tražimo da ispune obaveze i prema ovom preduzeću. Jugoslav Ristić ispred Saveza samostalnih sindikata uputio je ministru za rad otvoreno pismo. Mi smo poručili ministru, navodeći sve argumente zašto to treba da učini, da pronađu sredstva i da pomognu ovom našem preduzeću kragujevačkom koje postoji 30 godina, ali i ostalim preduzećima koji su u društvenom vlasništvu, upozoravajući ga da je to potpuno nelegitimno što rade i smatrajući da imamo obavezu svi kao društvo prema invalidima, kao jednom sloju koje svako odgovorno i humano društvo brine. Iz ministarstva je dobio poziv, ali ne sa konstruktivnim rešenjem. Samo su nas pozvali i rekli da ne vide dobro pismo, da im pošaljemo pismo u drugom formatu, što smo mi učinili, posle toga odgovora nema. Nadam se da će biti odgovora preduzeću, nama i ne mora. Neka pomognu ljudima da žive koliko toliko normalno. Minimalna zarada nije normalno, ali bar to. Redakcije emisije Među nama odgovor iz Ministarstva za rad nije stigao. Nemanja Vidić, Televizija Nova.